Ma cosa che non mi credo? Yes.
Без воды. Oh,
Može Marko. Dobro. To, evo je. Aj bus. Bravo.
Ha
Как часа до изъявления? Как часа до изъявления? А има и ово друго, и ово то доста има. А у бело? Бело дресу има. А да, у бело? Да как ти да видиш? Они с наши глава. Кој, за кој твој син игра? С наши глава. Да, че су бели. С наши бели. Гора си од мене. To! Treba da počinu kak ti ono. Kore, ba. Čekaj. Jako mi je to što je ovo. Halo! Okolo! Sigurno, Paki, imaš i rad. Paki, slobodi se pa, da? Mirša, kada je Paki, jel stojiš, daj da širi bar. Ato, ne, ajmo igra, ajmo sad igra. Okolo, okolo. Okolo još, evo ti duplo odigraj. Da vodi! Ide povratna! Sad! Ajde! Čekaj dok se sjeti keks. Dodaj. Mate, dodaj. Gleda se otim, Mate. Gle, Mate, tu, Mate. Posle... Bliže, samo bliže. Čatak, nema mi trčkara. Bliže igrač, evo. Ajmo, odi. Bruno, uzmi, dodaj. Ajde, Bruno. I onda se tvori. Onda se tvori. Okolo, stavi. Okolo. Evo, sad visi. Ajmo, bravo. Stoji, idemo. Ajde, ja pojim. Ne možeš, bro! Zavodi do kraja, si ne uđi! Još! I sad! Ajde, ima tu ruke! Leo! Boži! Peša! Thank you.
Paki, korak dva nazad, Paki! Zagao.
Čak. Luka! Sigura, sigura! Ja, manek, daj. Otre jebe! Aj, bare, dođi Gabi na sranju! Vesni! 30 minuta, viš nije. Brže, brže! Koliko je? Dva puta po 30. Ide okolo sad. A prošlo je 30. Ide sad, daj škor, tri škor! Aha, da, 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 da. Hop, sad! Dobre, stisli smo i zadnjih 10 minuta, uzim se, morate pričati, ovo je dobre. Možda sam s ova strana se golovi daju, možda sad bude kod. Daj Bože. Si teren u kulturi na Rusa. Prošli gledaj, 13-1. Ali sve je ovo stari, evo, zadnjih dve sezone. Moj danas kad sam rekao da idem otak, se kažu ono, neću ići otak, su tata pođe na spolupa. Pa rekao spolupa i šta je sad? Šta sad je? Ako ćeš ti tako reći, reći ona i neće niko igrati, ne tako? Je, pa evo, pa znači. Idemo igraj! Nosi je, diži se gore Luka! Vezli! Ili par što zbili, to sam sigurno što znao i ono, vamo je tamo je mala, ova mala što igra na obrani, ono je da smo igrali, ne znam, da danas nije došla ruška u šta je bolje. Ne daj ti, no! Da te pođu znao na obrani, kako je? Obozi mu! Ajde, ajde, jedan zabi! To! Pa normalno, čineo. Tu sad veo? A? Ja. To sad veliki posle igre. Koji veliki? Ja, pojavio se neki tam. Pa ne, ono, ona je prva grupa. Što je igrala? Što su? Ne, ovo je ti 27. A ko je ona gore? Ona je 26. Ona je 26. Ona je stara. Ona je draga. Pa imate više nekorežna djeci na majke. Pa vam pravi sam djeca. Oni se pitaju gdje su djeca. Pa da, pa je djeca. Ajde, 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 ajde,
Ma ne valja onaj sam. Jel da ne valja? Ali ja, kaj da on ne valja sam. Ali, ali ta šta je dobra je broj sam do 12. Ali ide u Rikar. Sine, ajde opet centra. Pucaj, po golu, evo reći od po golu! Ajmo, kapi, ajmo! Kapani sad! Sigurna, uvuci okolo! Nikada teže, čak'o istuć tu. Boja, gdje žito ne miša, gdje boja. Uzimo loptu! Evo ga. Druga! Sad! Kolić! Peša! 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 Ne uvedeš dve četvrto jebote. Oho, aj dobro, malo, pa se paraš neće ne Šajde čatak, ajde! Ajmo! Gas! Gas! Evo ga! Evo je gospodine vaše, Roman izašao van, molim vas. Umorio se! Umorio se i pustite sam! Ma Hugo! Šta je bilo? Što je ovdje tamo, Boga, ti gledam, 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 gdje djete stoji 2 metra, 4 metra od ovdje, gdje pa rekao. Ne vidim liniju da ovdje. Sluši mi dijete. Ide vam, David! Da. Vidi Koliću, vidi Koliću! Brži! Bravo! Ovo kivu se tu daju Bruno! Tomislav! Bruno! Tomislav, Bruno, ne znam koji ti što zove. Širi! Znači ovo ovu sedmicu pokazivati u Njemačkoj pa će biti ono, znaš, igram za Ulm, igram za Frankfurt. Bravo! Bravo! Evo gola! Ajmo, ajmo stisti! Ej, jebe! Kriču, navijaj, pička mu! Pa jebe mu! Pa je tvoj izašao, ne znači da je moj vani! Ne, Koliću! Jebe šta, sine, do kraja idi! Ojo! Vesna, diže se gore, tečki, vesna! Ne driblaj! Eto ti ga, na! Ajde, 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 ajde. Nije, to vam suđe naše više ovog trča. Jer to suđe ovako zvezi. Ajde, bravo. Tako, ajmo, Joka. Ujebe. Nemoj, već trojcu, sine, bit ćeš ko hodov. Šutni! Ajmo kapi! Joka trč, pomogni! Ej jebe! Dobio spom. Idi dobro!
to para, ajmo. Nemoj stak. Joj, Marija. Iki, riki, kapice, ajmo sine. Dobra, a ti zrubo bar ne počeo trpati. Sam napravi tu. Ajde, možeš, još, ajde. Ajmo, Kiki. Zlatančić, je malo.
ali kod nas na baterije, Marko, misli, je budete slobodno. Ej, evo te vas, svojite. Može jednu. Sad se najepali. Ajmo se rasto ovdje, Leon. Čekaj, čekaj. Oni nema ispisa. Sve, može. Ej, svi najepali ovdje, ajmo. Ajmo, sad ide opet. Svi je 12 pa mi nije. Ne, ne. Ovo nisam nije u zvorcu. Svi je 12. Pa da, pa nisam dali gola od polovremena, sad će biti. Bez komara do kraja. Pa da, jedan. Oni se olati, malo da je zvorni. Da. O, nas promijenu. Marko, mijenjaj, Marko. Nema koga. Marko, mijenjaj, Marko. Evo, gotovo, evo. Pa je li izgledaju stres ova? Gleda one preko što treniraju. Pa nije oni više ne mogli stići. Vesti grad čovjek u njenju povrme. A, isu, ovo se vidi nikad. Pa to je pa da, pa je nego šta nosa ga pod rukom. Pa da. Okolo, okolo, okolo. Traži prostor, traži prostor. Pogledaj, čatak i gotovo. Ajmo kapi, ajmo kapi. Pucaj! Pa ne može, oni svi na njega. Ma pucaj, šta ne može, može. Gdje te odustane? Dati nazad, Luka! Ostavi njega, ostavi njega, tamo je loš. Tamo zatvaraj, Leone, tamo zatvaraj, tako. Ajmo Kiki, ajmo Kiki! Trči! Jebe, ti trči! Evo, još jedan gol. Da nije gol. Letiš. Bravo, Ojči, bravo! Avi, djeca, puš! Nikad vrijeme provuči. Ajde, opet. Ne, nekad moliš Boga, kad će to još dve minuta, još dve. Sad će da će provuči. Idu. Kako je ovo? Morali su se igrati. Igraju još dve minute. Nema, pusti djecu da igraju, majko, mila draga, napadaj. Smeta iz vetro leti četvrci. Što daš kako? Ovo je dovesti isto. Ako, okolo, Viktore! Čekaj, čekaj, sad mi napravimo novu seriju, bit nove djece. Da ćeš. Vrati se! Ajmo keks, ne daj!
Isuse, Bože! Sad vratim u tu! Vidj ga, pa jeblo ga, izlažen je krvavi. Pa ja ne znam. Ajde, Marko, vremeni, ajde, još 20 minuta. Jel fali dva gola da bude koji... 16. Nije bilo 13. 13-1. 13-1. Sada nek ne pređe današnji datum, biće dobro. Sada ti se davdaj. Kriću! Sada nek ne pređe današnji datum, biće dobro. Stvarno 2009 s ovima nema ubije u tebi se. Pa ne, znaš da, kako to djeca reagiraju na to. Vrti se kako to stoji tu, ne znam gdje šta bi se. Djeca u ovima. Evo ti, evo, pogledaj sa 13. Ne znam čiji to je Čečkić, ali nema šanse da to ve, to ako 2006, možda 2005, 2006, mora biti nešto. Koji? 13 sa odijela, vam evo što stoji iza šestice ove naše. Da. Pogledaj koliko dečko. Tako je. Gledaš, sad je ovo bilo kojeg naših. Pa i Fardo. Evo vidim, pogledaj. Ja. Evo je brid. Onaj tam isto što čepči. Trojka. Je trojka, da, trojka. On je baš da. Trojka. Prešli, nisi još. Sada ima još 8 minuta, pa mi neću još jedan sad za cijelo. Da, zagrijavaju. Što zagrijavaju? Da, Luka! Prostiš. Nemoj stiđu, evo, gotovo. Stiraju se stiđu. Thank you.
Ja igra po Markoviću kaka, ali to nije uopće nema u pjesmu za neću. Rađe se kući. Ovo je dana drugi neko. Malo to može biti razlog, ne može biti razlog povati malo. U Belgrade, ok. Oni su od 18 godina pa dalje, to je već 3, 5, 7, 10 godina što je vrlo. Tako je, tako je. Pa znam, igra sa nogom i druga kraju. Mi igramo kako sedi razlog i ovo su šta što nismo ga mrdit nikdo čovječa. Češ ti sad ovo, gledaj, pa nema pod nogom. Da, tako je, pa je, je, je. Godna, godna znači, šta već tri godine, ili četiri? Kola još sisa. A zato što nema takih liga, kuriš, ne mogu to pomijerat, zato što, a ne, ne sam što ima. Evo, ništa su imali u malo, u malo, u malo, u malo, u malo, u opaki bili, u malo su imali sve, ali bila generacija tata sva ista, kuriš, ne, to je, o. Pa de, počeli s nama brojati, više tam ne mogu brojati, više da je 16-1 na ekranu. Počeli s nama brojati, više nema brojeva za njih. A daži nisi dali govor. Broje je kod nas malo sam izgleda. Poklon, da. Zeko, da, dobro. To nije gol za uskaz, da. Ni leđa. Tu više bi nam se preklopo. Mamo, Vanja, je došao, mora da čini. Evo još jedan. Evo, pa stigo je danas i tako. Opa, još kraljeći teško. Sam način. Ne može zbog više. Ja sam 362. Šajn se da ovo što je. Noći se i postavlja. Слушай,